Pozdrav svima, ja sam Đorđe i dobrodošli na kanal Lične financije. U današnjem videu ćemo se malo baviti statistikom koja nam može značajno pomoći prilikom upravljanja našim ličnim financijama, tačnije prilikom vođenja evidencije o troškovima i o daljem budžetiranju u budućnosti. Pre nego što nastavim, hteo bih da kažem da postoji jedan mali preduslov za ovaj video, a to je da ste već vodili evidenciju troškova i da imate neku evidenciju na raspolaganju na osnovu koje ćemo raditi neke analize. Ukoliko nemate, nije ni to strašno, samo ćete morati malo da se strpite i prvo da krenete da vodite evidenciju, pa tek onda da je analizirate. U svakom slučaju, da ne dužimo mnogo, hajdemo na današnji video. Ja ću za potrebe ovog videa koristiti jedan mali Excel, onako jednostavne strukture sa izmišljenim podacima. A naravno, vi iskoristite svoje podatke ukoliko ih imate. Naravno, ukoliko imate podatke u nekoj formi koja je na nekom papiru ili u nekom rokovniku, bilo bi dobro da ih prekucate u računar, s obzirom da je tako mnogo lakša analiza. Tako da, hajdemo na Excel pa da ti pokažem kako analizirati svoje troškove. I evo nas sada u jednom običnom Excel fajlu sa pregledom nekih prihoda i troškova za recimo jednu osobu, sve jedno. U suštini ove metode možemo da primenjujemo na bilo kojim budžetima. Da kažem, struktura je proizvoljna, vi možete imati svoje troškove u detaljnijoj formi, jednostavnijoj, nije toliko bitno. Ono što generalno ova tabela prikazuje jeste da imamo osobu koja ima poprilično fiksne prihode, zato što radi za neku platu, a sa druge strane troškovi ove osobe variraju iz meseca u mesec i imamo situaciju da ovoj osobi na kraju meseca ostaju različiti iznosi. A vidimo da su avgust i decembar meseci u kojima se najviše troši i čak šta više, u ovim mesecima se čak troši i neka ušteđevina iz prethodnog perioda. Tako da, prva metoda koju ljudi koriste prilikom budžetiranja i planiranja jeste metoda proseka. I to se svodi ovako na sledeći način. Znači, uradi se ovako jedan average, izvuče se cela godina i to se ovako lepo razvuče do kraja. I onda imamo situaciju, samo sekund, nisam dobro uradio, ovdje ću da stavim jednako je ovo i ovako lepo razvučem. I to je to. I sada ovo uzmemo ovako, lepo razvučemo do dole skroz. I ovaj saldo možemo lepo da povučemo, ovako. I dobijamo neki budžet. Ova metoda će nam dati neke rezultate i ovaj budžet izgleda relativno realno. I ova metoda proseka je najlakša za korišćenje, zato što donosimo buduće odluke na nivou nekih prethodnih rezultata. I ova tehnika je najlakša za korišćenje, ali ima i nekoliko nedostataka. Jedan od najvećih nedostataka je činjenica da se ovde u ovoj tabeli prikazuju troškovi koji su jednaki iz meseca u mesec. A mi znamo da naši troškovi nisu jednaki i da postoji određena sezonalnost u troškovima. I onda, ukoliko bismo mi planirali ovako pomoću metode proseka, možemo doći u situaciju da, recimo, u nekim mesecima kada imamo povećane potrebe za gotovinom, kao što je, na primjer, avgust, da u tom mesecu nemamo dovoljno sredstava zato što smo mi po budžetu predvidjeli ta sredstva za neko drugo mesto. Tako da, mi sad moramo ovo malo da prilagodimo i da planiramo uzimajući u obzir sezonalnost naših troškova. Hajde sada da vam pokažem kako možemo planirati uzimajući u obzir ovu sezonalnost. Prva stvar koju treba da uradimo jeste da pogledamo neki trend kako se naši troškovi kreću iz godine u godinu. Ja sam već unapred pripremio neki iznos troškova koji je važio za 2021. godinu. I sad, kada ja uzmem i kažem ovako, jednako je, pa ću ovako sabrati sve troškove za 2022. koji su kao ostvareni, jel te, i to podelim sa iznosom troškova za 2021. i minus 1,
dobijem da je to povećanje od 8% u odnosu na, doduše sada su ovo prihodi, ali evo ispod su troškovi. Pa nam je nešto raslo 8%, nešto 7, nešto 3, nešto 4 i dobijamo te procente povećanja. Ja ću sada ove cifre skloniti, čisto da imamo svežu površinu za rad. I sada idemo ovako. Da bismo dobili iznos koji je za januar 23. uzet ćemo iznos iz januara 22. i pomnožiti ga sa 1 plus ovim procentom i zaključat ću ćeliju. I sada dobijamo neki iznos. I ovako, sada možemo da radimo za sve druge kategorije troškova. Evo, ja ću to uraditi, ovako ću, uzet ću ceo red, pa ću uraditi za ovde, pa ću uraditi i ovde. I uradit ću ovde ovako i uradit ću ovde za ova dva reda. A ovi redovi sa transportom i sa hranom su mi zbirni redovi i njih ću samo ovako da sumiram. E, i sada kada povučem ovaj novi saldo, sada ćemo videti da imamo drugačije iznose, imamo troškove koji variraju iz meseca u mesec, baš onako kao što i naši stvarni troškovi variraju, a i dalje smo zadržali dinamiku da su nam najveći troškovi u avgustu i u decembru. Tako da imamo neku realniju sliku o kretanju naših troškova i ovakvo budžetiranje je mnogo realnije nego ono kada koristimo samo proste proseke. Naravno, ovo su bile samo brzinske tehnike budžetiranja. I vi sigurno možete da uložite još dosta vremena tako što ćete ići liniju po liniju i mnogo detaljnije planirati nego što vam možda čak realno i treba. Ove dve metode koje su metoda prostih proseka i metoda sezonalnosti nam služe da onako poprilično jednostavno odredimo kolike će biti naše potrebe za gotovinom, odnosno koliki će biti naši troškovi u budućnosti, a naravno uvek su moguće i neka odstupanja i neki neplanirani događaj, ali to je već neka druga tema. Sada bih hteo da pričamo o još jednoj stvari koja nam može pomoći, pogotovo prilikom analize troškova koji su već nastali, a reč je o korelaciji. I korelacije se svi sećaju, pogotovo oni koji su išli recimo u ekonomsku školu ili u neku tehničku školu gde su imali statistiku kao predmet. I korelacija nam pokazuje stepen u kojem se dve varijable kreću u međusobnom odnosu. Koeficijent korelacije može biti od minus 1 do plus 1, gde nam minus 1 pokazuje da se dve varijable kreću suprotno jedna drugoj, znači kada jedna raste, druga opada, i stepen korelacije plus 1 nam govori da se dve varijable kreću isto, znači kada jedna raste, raste i druga, i to čak u istom intenzitetu. Da ne zaboravim, postoji teoretski slučaj da stepen korelacije bude nula, gde će nam se pokazati da zapravo ne postoji veze između dve varijable. Međutim, neki najrealniji slučajevi su da dobijemo neki decimalni broj koji može da bude recimo minus 0,3 ili plus 0,4, koji nam pokazuje i, da kažem, smer kretanja i intenzitet koji vlada između dve varijable. Tako da, hajde da pokažemo ovo na Excelu. I recimo da mi želimo da vidimo kakav je odnos između kategorija restorani i izlasci i taksi, na primjer. I recimo mi ćemo na početku prvo ovako, ja ću staviti ovako ispod samo restorani i ovako ću da kažem, izračunat ću procenat promjene u odnosu na prethodni mjesec, evo ovako. I onda ćemo ovako i minus 1. I onda ću ovako to sve da povučem ovako do decembra. I dobijamo neke procente. Onda ću to isto da uradim za taksi. Ja ću samo ovako brzinski i kažem, evo gde mi je taksi, evo ovde. Ovako. I sada dobijamo neke procente. Međutim, šta nama treba sad? Nama treba da vidimo koliki je stepen korelacije između ovih procenata. I ja ću ovako samo ispod u jednoj ćeliji, ovako ćemo uzeti formulu koja se zove korel i ovako ćemo obeležit ću ove procente na početku i obeležit ću ove procente na kraju. I dobijamo stepen korelacije od 0,98, što je zapravo vrlo blizu perfektnoj korelaciji.
I ovo znači da se troškovi kreću u istom smeru, znači kada raste jedan trošak, raste i drugi, a takođe rastu i manje više u istom intenzitetu. Znači, kada jedan trošak poraste za 20%, vrlo je verovatno da će i drugi trošak da poraste za 20%. Tako da, ovo nam pokazuje da su troškovi, da kažemo, da se kreću u istom intenzitetu, ali je sada na nama da analizom utvrdimo zašto je to tako. Jer ono što je vrlo bitno kod korelacije jeste da korelacija nije dokaz da postoji uzročna veza između dve pojave. Ova korelacija nam je samo dokaz da treba da obratimo pažnju na ove troškove. I recimo, ako se mi upustimo u neku analizu, mi možemo da zaključimo da je korelacija toliko perfektna zato što uglavnom kada izađemo imamo tendenciju da recimo konzumiramo alkohol, a onda kada konzumiramo alkohol, onda ne vozimo naš automobil, već uzimamo taksi. Recimo, takva objašnjenja jednostavno su dobra i korelacija nam može pomoći da identifikujemo kategorije koje se kreću povezano i onda da pokušamo da vidimo šta je ta neka naša aktivnost i neko naše ponašanje koje utiče na pojavu korelacije. Samo još da napomenem da ukoliko postoji neka korelacija, to ne znači da je zapravo postoji uzročno-posledična veza između dve kategorije. Naprimer, ukoliko vidimo da postoji skoro perfektna korelacija između rasta stanovništva Brazila i prodaje vatrometa, to apsolutno ništa ne govori, već je samo reč o nekoj slučajnosti koju smo mi uspeli da uparimo. Tako da, treba se uključiti u analizu i treba analizirati sobstveno ponašanje kako bismo došli do objašnjenja zašto se neki troškovi kreću baš tako kao što se kreću. U svakom slučaju, to bi otprilike bilo to za današnji video. Nisam hteo neke sad kompleksne koncepte da vam prezentujem. Ukoliko je neko zainteresovan za tako nešto malo naprednije, slobodno mi pišite u komentarima. Nadam se da vam je i ovo bilo interesantno i naravno nadam se da ćete malo koristiti ove metode i analizirati neke svoje troškove. I molim vas, javite mi ukoliko pronađete neku zanimljivu korelaciju u vašim troškovima. Za kraj, hvala puno na gledanju. Ukoliko već niste, obavezno ostavite like, pretplatite se na kanal i vidimo se uskoro u nekom novom videu. Pozdrav!